Ko? To sam ja. Cole. Koji Cole? Pa tvoj unuk Cole. Moj unuk je Đole. Ne, nije, bre. Ja sam ja. Ja, Cole. Čiji si ti? Kako čiji sam, pa? Od Branka Jelene sin. A Branko. Da. Gde si, Branko? Koji Branko? Pa tvoj sin, Branko, a ja sam njegov sin. Ja sam tvoj unuk, bre, Cole. Jeli si donio ti meni penziju? Momci, ja odlazim. Vi se samo zabavite s bakom. Čekaj! Ma nisam ja u poštar! Ja sam Cole! Ha, jedi govna, prepoznala sam te onda, samo te zajebavam. Puši kurac, bre!